Dobar dan, gledate Osvrt specijal na TV B92. Moje ime je Marko Ivas. U Srbiji je jutros u 5 sati istekao poslednji policijski čas uveden tokom vanrednog stanja, proglašenog 15. marta, ali će po savjetima stručnjaka biti zadržan režim ponašanja i izbjegavanja socijalnih kontakata uz produženu zabranu javnih skupova. Kako je stanje s epidemijom koronavirusa u našoj zemlji, čućete prvi ukoliko ostanete uz našu emisiju. A vanredno stanje je sinoć ukinula Skupština Srbije na predlog vlade. Nije juče sve bilo idilično u parlamentu, zato u studiju o zasedanjima prethodnih dana, ali i predstojećim izborima, razgovaram sa Majom Gojković, predsednicom Skupštine Srbije. Dobar dan, hvala vam što ste danas sa mnom u studiju. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Početak jučerašnje sednice Skupštine Srbije obeležio je incident koji je izazvao lider Dveri Boško Obradović. Taj njegov potez, ispad, kako da ga karakterišem, naišao je na osudu kako vladajuće koalicije, tako opozicije, pa i njegovih kolega i Saveza za Srbiju. Nisam sigurna u iskrenost osude Đilasa i ostali koji su po meni i kreirali ovakav početak jučerašnje sednice. Poslanici iz Narodne stranke su osudili to. Ba da, deklarativno, ali zaista nisam sigurna da suštinski zaista osuđuju potez Boška Obradovića, jer ovo nije prvi put da on od Narodne skupštine Republike Srbije želi da napravi mesto incidenata, a ne mesto u kome treba da se odvija dijalog između poslanika koje imaju različite političke stavove po određenim važnim pitanjima za našu državu, jer on je poslanik, pripada delu poslanika, vrlo malom, sad ih ima samo nekoliko, jer su se svi ostali vratili u Narodnu skupštinu Republike Srbije i učestvuju u radu parlamenta, ali pripada tom delu koji preko godinu dana nije dolazio u Skupštinu, a kada dođe napravi cirkus i pokazuje u stvari da ne poštuje Srbiju, da ne poštuje zastavu Republike Srbije koja je simbol svake države i da podsjetim i vaše gledaoce, naše gledaoce, da toliko ljudi je u istoriji naše države dalo svoje živote. Onda se pojavlja Boško Obradović koji udara zastavom o vrata Skupštine ili na onaj sraman način se ponaša prema tome. Suština je u stvari da se pokaže loš odnos prema svim institucijama u ovoj državi i njegova želja da prosto u senku stavi jedan važan događaj i jedna važna odluka koju je juče Narodna skupština Republike Srbije donela, a to je ukidanje vanrednog stanja. Jasno. E sada, kada sve to spomenite, kako ste zadovoljni zapravo za sedenjima Skupštine sada u proteklih ovih nekoliko dana, kada je zapravo još uvijek bilo na snazi? Zadovoljna sam zato što velika većina poslanika učestvuje u radu Narodne skupštine i time su pokazali, bez obzira kojoj političkoj stranci pripadaju, da poštuju državu, da poštuju građane Srbije koji su ih i poslali, da u ime njih diskutuju i vode dijalog upravo u Narodnoj skupštini Republike Srbije na sednicama. Čuli smo različite mišljenja i time su se i pokazali da je pravo mesto dijaloga između političkih stranaka upravo Narodna skupština Republike Srbije i zato i jesam zadovoljna i vrlo mali broj poslanika kao što je Boško Obradović, koji više nema ni poslanički klub, ima 2-3 poslanika koji ga slede. Zato on ne dolazi na sednice i sliči njemu, jer oni ne pripadaju više nikome. Izneverili su građane koji su u nekom trenutku im dali poverenje i jednostavno njegova bezidejnost se pokazuje sada da pravi haos i incident. I nije usamljen, njega je neko tamo poslao, dogovorio se sa Draganom Đilasom, dogovorio se s Vukom Jeremićim i sličnim. Opozicija je kritikovala zašto se Skupština zapravo nije sastala da bi proglasila vanredno stanje pre onoga, odnosno zapravo zato što je to učinjeno, iako u skladu sa Ustavom i zakonom, na način koji je učinjeno, to jest potpisima predsjednika, premijerke i vas. I isto tako... I predsjednika države. Da, rekao sam predsjednika Republike. Izvinjam se. I naprosto zašto se uopšte Skupština nije sastajala ranije tokom vanrednog stanja? Iskreno da vam kažem, kritike sam čula samo od
tog dela opozicije koji već godinu i nešto ne dolazi u Narodnu skupštinu Republike Srbije i njima je sve jedno. Da je sednica zakazana, oni bi rekli zašto je zakazana i zašto dovodimo i ugrožavamo živote ljudi, kako poslanika, tako i svih zaposlenih, medijskih poslanika, javne reči, to bi bile kritike. Kada je zakazana, onda pitaju zašto ste sada zakazali, zašto niste ranije. Tako da ne treba obraćati pažnju. Kada se bavite politikom, da se suočavate sa problemima i svaki dan morate da donesete odluku i da se opredeljujete da li ste za ili protiv nečega i onda ste zaista predstavljate jednu instituciju. Smatrala sam i poslala sam pismo predsedniku države i predsednici vlade da nemamo uslove, baš zbog toga što je epidemija počela i buknula u Srbiji tih dana. Svakim danom je bilo sve više oboleli, zaista nije bilo uslova da se zakaže sednice i da se time ugrozi, to uvede opasnost veliki broj ljudi, ne samo nas koji smo tamo i koji radimo, nego svi mi zajedno, nas nekoliko stotina bi otišlo svojim kućima. Nije jednostavno sve logistički i pripremiti to. Zarazilo, naravno. Naravno, to samo laik može da kaže i eto, trebali ste i mogli ste da zakažete. U ostalom, da li je nešto bilo u redu, da li je u skladu sa Ustavom Republike Srbije, a tvrdim da jeste i da je sve urađeno onako kako je propisano članom 200, reći će uskoro Ustavni sud Republike Srbije. I oni su merodavni da ocene na koji način je uvedeno vanredno stanje. U svakom slučaju, 2003. godine, kada, mislim, imamo sa čime da poredimo uvođenje vanrednog stanja u našoj državi, prekršen je Ustav. Ustav je pisalo da može vanredno stanje da se uvodi na delu teritorije Republike Srbije, a uvedeno je na celom. Uvelo je VD predsednik države koji isto vreme i bio predsednik parlamenta i tako dalje. Ali da ne idemo tako daleko u istoriju, sada je zaista urađeno sve u skladu sa Ustavom, a sve u cilju da se u potpunosti svim kapacitetima posvetimo spašavanju života i zdravlja građana naše države. Jasno. I oni mogu svi, odnosno svi mi zajedno možemo da budemo ponosni na to kako je i predsednik Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije sa oba krizna štaba uspeo do danas da se eto u velikoj meri izbore sa ovim velikim svetskim problemom, za razliku od mnogih država, čak i u našem okruženju. Ta borba i dalje traje. Tako. Skupština je, znači, juče usvojila odluku u kojem se ukida vanredno stanje. Za sutra je zakazana nova sednica. Tako. Šta će biti na dnevnom redu? Tako je. Mi smo ukinuli vanredno stanje, ali nisu ukinute mere. Mere kojih moramo svi da se pridržavamo. Da sada je odgovornost prebačena na svakog od nas. I zato želim i u vašoj misiji da apelujem na građane naše države da zaista slušaju doktore i da rade i da sprovode sve ono što nam oni nalažu, jer epidemija nije prošla. Epidemija jenjava, oni će reći kada je prošla i onda možemo da se ponašamo onako kako smo se ponašali i nekada, uz više ili manje opreze. Zato čini mi se uz mnogo više opreza. Zato ćemo mi sutra nastaviti da sprovodimo mere na zasedanju. Svi poslanici, svi zaposleni sa maskama, sa rukavicama, imamo zaštitne, druge mnogobrojne zaštitne mere, zato što dajemo primer građanima Srbije kako treba to da izgleda. Sutra raspravljamo o izmenama i dopunama zakona o izborima i omogućavamo da se uz notare koji overavaju potpise neophodne za predaju lista za učestvovanje na izborima, uvode i overivači, opštinski, lokalni overivači. Znači, pokušavamo zajedno sa svima onima koji su učestvovali. Da se naprosto olakša izborni proces. Tako je. To je bila molba svih učesnika sastanka sa predsednikom države. Bila sam prisutna. Ja na tom sastanku čula sam šta je dogovoreno.
tako da to sada sprovodimo u delo. Od ponedeljka će izborne komisije početi ponovo da rade i bit će mnogo lakše u tim malim sredinama da se sakupljaju potpise. Nekim sredinama ni nema notara. Tako je. I imaćemo još jednu izmenu i dopunu zakona koji povećava kazne u smislu nepoštovanja određenih zdravstvenih mera. Da, to jeste jako bitno. A u cilju sprečavanja širenja zaraznih bolesti. Negde kraj mandata ove skupštine je u jako specifičnom trenutku za čitav svet, ali kada se generalno osvrnete protekle 4 godine, kako ih ocenjujete? Je li moglo nešto bolje? Je li ste za nešto rekli, ej, ovo smo dobro uradili? Uvijek može, naravno, bolje. Lično nikada nisam zadovoljna onim što smo radile, iako mi je ovo već kraj drugog mandata i rekli su mi saradnici da sam ušla u istoriju ove države, jer niko nije imao toliko dugo privilegiju da predstavlja građane Srbije kao prvi od jednakih, odnosno bude predsednik Narodne skupštine, i na to sam ponosna. Da, doneli smo mnogo dobrih zakona. Ponosna sam na to što su ova dva saziva učestvovali u sprovođenju ekonomskih reformi i sada je Srbija mnogo jača, mnogo stabilnija i politički i ekonomski nego što je to bila 2012. godine. Ponosna sam i na segment saradnje sa civilnim društvom. Doneli smo dobre zakone zahvaljujući saradnji sa roditeljima dece koji su stradale na različite načine u prethodnim periodima. Tako danas imamo Tijanin zakon, danas imamo Marijin zakon, Zojin zakon, uz pomoć koga je i uspostavljen fond koji omogućava lečenje dece koje su bolele od retkih bolesti u inostranstvu pod određenim uslovima. To je onako nešto s čime možemo se ponositi, ali kao žena koja se bavi politikom već dugo, ponosna sam na jednu od poslednjih sednica koje smo imali pre raspisivanja izbora, a to je odluka Narodne skupštine Republike Srbije da na listama, na svim nivoima vlasti, političke stranke moraju da kandiduju 30% manje zastupljenog pola, a u Srbiji su to sigurno žene, i time će se pružiti mogućnost nama koji nas ima više u populaciji da i donosimo važne odluke na lokalnom, na pokrajinskom i na republičkom nivou. Sada kada govorimo o tim odlukama koje nas očekuju u narednom periodu... I naravno, htela sam spomenem nešto što preko čega se olako prelazi i često u našoj javnosti, a to je održavanje Interparlamentarne unije, gde su bili prisutni u oktobru mesecu ovde 150 predstavnika parlamenta čitavog sveta, od toga 78 predsednika parlamenta. Čitav svet je ovde bio, i to je jedno veliko priznanje za Srbiju, jer ne odlučuje se lako ni da se da nekoj državi da predsedava i da organizuje ovako veliki skup, niti se olako dolazi u neku državu. To je veliki kompliment i znači da je Srbija politički ima jedan veliki međunarodni ugled i da je naš parlament parlament kojim možemo da se ponosimo zaista. Predstavnici dela opozicije koji najavljuju bojkot predstojećih izbora kažu da se požurilo sa ukidanjem vanrednog stanja jer se vladajućoj koaliciji, kažemo, žuri sa izborom jer navodno ne odgovara izlazak na birališta na jesen. Kako vi to komentarišete? Moja mašta stvara svašta. Prvo, koliko se sećam, prvo su bili komentari zašto ne uvodimo vanredno stanje od istih tih ljudi, manjeg dela opozicije, pa onda kada smo uveli, zašto smo uveli, i tako vrteli bi vas u krug da ne znate šta radite. Mislim, odluka je doneta odgovorno, a pre toga su raspisani izbori, samo su radnje prekinute. Ono što sigurno radimo, to je da poštujemo sve ustavne i zakonske rokove, i Ustav ne bi bio poštovan da sada beskonačno produžavamo mandat Narodnoj skupštini Republike Srbije. To je po našem Ustavu, po našim zakonima nemoguće. Ako Đilas, Boško Obradović i Vuk Jeremić imaju nameru da uvode vanredno stanje beskonačno, onda neka to kažu onim svojim malobrojnim pristalice, ali mi radimo sve u skladu sa Ustavom.
dakle, moraju da budu izbori održani 21. juna. Bilo je neki predloga na tom sastanku sa predsjednikom države od strane pojedinih stranaka koje su sada vladajući da bude i 14. A jedna politička opcija je tražila avgust, ali to bi značilo da neko mora da uvede, odnosno da produži vanredno stanje u državi. Zaista nema razloga za to. I znate šta, ili ste spremni da izađete na izbore ili vam ništa ne pomaže, pa ni beskonačno odlaganje izbora, a u ostalom to traže oni koji stalno govore da će bojkotovati. Sada kada govorimo o tom nastavku rokova koji teku u skladu sa zakonom, zapravo koji su vezani za održavanje izbora, da li će se nastaviti i misija evroparlamentaraca koji su učestvovali u međustranačkom dijalogu? Ta misija je završena. Mi smo imali tri runde dijaloga. Hvala im na pomoći, na njihovom u stvari prisustvu. Dakle, njihovo, hajde kao prisustvo, više poboljšali smo određene izborne zakone, uslove za izlazak na izbore, izabrali još članove REM-a nedostajuće da bi popunili taj sastav. Prvi put u istoriji višestranačke Srbije izabrali smo nadzorni odbor koji nije postojao. To je bilo mrtvo slovo na papiru koje su demokrate, koje su, dakle, Đilas i Boris Tadić i ostali koji su vladali u to vreme ovom državom doneli, ali nikada nisu sproveli. Mi smo i to sproveli, ali njihova misija je time okončena. Ne vidim razloga zašto bi se i posle toga bavili parlamentom. Ubeđena sam da će svi oni koji izađu na izbore imati ozbiljnu nameru i da rade u parlamentu, da se krene u pisanje novog poslovnika u radu. Dakle, ima dosta posla, a naša država je sposobna da to uradi sama. A da li eventualno očekujete kritike od istih tih evroparlamentaraca zato što nije bilo zasedanja Skupštine na početku vanrednog stanja? Pa dobro, ja kritike očekujem svaki dan. Prosto se iznenadim kao predsednik parlamenta. Ako me neko ne kritikuje, da li u državi ili van države, s tim što u državi, kada vas neko kritikuje, onda to shvatite na jedan način, a na drugi način kada vam neko kritikuje bez razloga, nije iz naše države. Dakle, Srbija je jedan od retkih parlamenata u svetu u doba korone, nazovimo tako, koji je zasedao i imao nekoliko sednica u punom sastavu od 250 poslanika. Pravila sam analizu kada sam čula te neke dobacivanja sa druge strane granice šta ne valja u Srbiji trenutno. I napravila sam analizu i videla da članice Evropske unije, recimo, ne znam, Češka ili Belgija ili neke druge na koje su se pozivali raznorazni predstavnici opozicije, ili uopšte nemaju zasedanje, ili se nekako dovijaju, izaberu 10 poslanika iz različitih političkih opcija i onda imaju neku online sednicu. Mi nemamo takve mogućnosti. S jedne strane, naš poslovnik to ne dozvoljava. Nije predvideo ovakve situacije, što ne znači da neće u budućnosti. Ali prvo čekamo da to članice Evropske unije napišu, urede, pa bit će nam lakše onda i da prepišemo i prilagodimo. A sa druge strane, kod nas je nemoguće napraviti dogovor da od 250 poslanika dođe 10 i da mi glasamo jednako svi zajedno. To bi zapravo bilo delegiranje. Ma da, mi nemamo takav. Ne shvatam, ja volim da čujem kritiku, ali sam da posvetim analizi i baš me interesuje kako će naš prvi razgovor izgledati posle izbora. Kada govorimo o tim kritikama, ako prođem kao poslanik. Kada govorimo o tim kritikama, američka nevladina organizacija Freedom House je ocenila Srbiju, kaže, više nije delimično konsolidovana demokratija, kako su nas prethodno okarakterisali, već su nas svrstali u kategoriju hibridnih režima. Kako odgovarate na te kritike? Ja ni ne znam šta to znači jednostavno. Eto, u Sjedinjenim Američkim Državama, to sam zaboravila da vam kažem, Kongres i Senat uopšte ne zasedaju. Da. Ne padu ni na kraj pameti da ugrožavaju nečiji život.
A mislim, toliko ima citiranja oni koji su zlonamerni prema Srbiji, a upravo ti koji citiraju jedva čekaju da neko napiše nešto loše u Srbiji i onda prenebegnu pohvale Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke koji govore sve u superlativu o ekonomskom stanju u našoj državi. Eto, meni se sviđa šta kaže Svetska banka i Međunarodni monetarni fond. A šta znači hibridna demokratija? Nisam dovoljno obrazovana da bih razumela šta su htjeli da kažu. Kada već govorimo o međunarodnim organizacijama, da li će eventualno biti upućen poziv nekoj od međunarodnih organizacija u vezi sa nadgledanjem izbora? To sam već uradila, onako tradicijno, predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije poziva parlamentarne delegacije koje inače dolaze da posmatraju izbore, ne znam, OEPS-u, parlamentarnoj skupštini OEPS-a, Savetu Evrope i sl. I onima koji su zainteresovani, naravno. Kada uzmete u obzir onu priču sa početka našeg razgovora, kakvu zapravo predizbornu kampanju očekujete sada s obzirom na to da onako poprilično ima otrovnih strelica i sa jedne i sa druge strane? Mi smo se uzdržavali sve ovo vreme, kažem, doba korone, jer smatrali smo da građane Srbije ne interesuju otrovne strelice, da građane Srbije su dali nama poverenje da bi vodili računa o njihovom zdravlju, da bi vodili računa o svemu što im je potrebno da bi većina građana naše države ostala zdrava i da bi oni koji su oboleli da bi se izlečili. Veličanstvena borba Aleksandra Vučića da nabavi respirator. I on se time bavio, nije se bavio kritikama pojedinih opozicionih lidera. Da, u istinu je rekao da ne želi da odgovore nijednog momenta na kritič. Nije spominjao ni Boško Bradovića, ni Đilasa, ni Vuka Jeremića. Oni jesu. Oni su se bavili samo time, samo kritikama, samo ružnim stvarima, napadima na njegovu decu. Pa i doživljavala sam kritike i ja. Stalno su pitali zašto ne idemo javno, zašto ne zakazujem sednicu. Imala sam i nekih ličnih razloga. Možda se raspitaš o čoveku koga vređaš i napadaš zašto nešto radi ili ne radi. Imala sam dva smrtna slučaja u državi i u životu. I obratila sam se javnosti onda kada je bilo pristojno u tako teškim okolnostima da se obratim i da pričamo o tome. Ali, kažem, opozicioni lideri nastavljaju da napadaju decu Aleksandra Vučića dok i on dalje brine o životima ljudi. Kampanja očekujem da bude teška. Nekako stiče se utisak da se ne biraju sredstva u tom političkom obračunu. Da bude teška, bo mi smo se dogovorili u Srpskoj naprednoj stranci, šaljamo samo pozitivne poruke da pričamo o građanima Srbije, šta ćemo mi uraditi ako nam daju poverenje da vodimo državu i naredne 4 godine, a njima ostavljamo da pričaju ružno, da ne da kritikuju, oni ne znaju da kritikuju, oni znaju samo da vređaju, tako da očekujemo da će praviti nekakve incidente, vređati. Ali dobro, vidjet ćemo koga će građani Srbije više vrednovati. Da li politiku rada, truda, zalaganja, onoga što je urađeno u našoj državi u proteklom periodu ili izgovaranje laži, obmane i napadanje nečije dece kao što se napadaju deca predsjednika države. Kažete, SNS će slati samo pozitivne poruke. Koje će biti to ključne poruke Srpske napredne stranke tokom ove kampanje? Srbija, dakle, koja se za nas nalazi na prvom mestu i građani naše države, iznećemo sve ono što planiramo da uradimo, a sve zarad budućnosti naše dece i želje da oni ostanu upravo ovde u našoj državi i da ne idu u inostranstvo, da tamo traže nešto lepše i bolje od Srbije. Zapravo i ova kriza pokazala da su se to mnogi ljudi zapravo vratili u maticu. Mnogi su se vratili zato što je ovde mnogo sigurnije, zato što se pokazalo da je naš zdravstveni sistem sasvim dobar sistem i onda su se pokazale
svi nedostaci onoga što mi možda više vrednujemo kad gledamo odavde iz daleka. Čini nam se da je tamo negde bolje i da je tamo negde savršenije i da se tamo bolje živi, a onda vas ovako teški događaj, nepredvidivi, potpuno razuvere u to i vrate vas u Srbiju, i trudit ćemo se da svi ti ljudi koji su došli na našu državu ovde i ostanu i nađu sebi posao. Kada govorimo o izborima, da li očekujete da će još neke partije i pokreti ipak se odlučiti da izađu i učestvuju u toj izbornoj trci? Neću ni da razmišljam o tome. Mislim, izborne radnje se nastavljaju od ponedeljka. Dobrodošli svi na izbore. Mislim da je fair da na izborima pokažeš koliko vrediš i koliko imaš političku snagu, a ne da stalno dobacuješ i da lupaš o šerpe i lonce i da vičeš vidi kako sam jak, a onda nećeš da izađeš na izbore zato što si svestan toga da građani Srbije vrlo dobro znaju kome mogu da veruju, kome da daju poverenje. Sam ubeđena da će građani Srbije opet u jednoj fair političkoj utakmici izabrati Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. A jednostavno, da li taj bojkot izbora od strane dela opozicije može na bilo koji način da, kažemo, ospori legitimitet sutradan izabranih predstavnika naroda? Pa ne može. Zašto? Zašto? To je njihova lična odluka da neko neće da izlazi na izbore. Ja nisam čula kada se ja nisam kandidovala u nekom krugu da je neko kukao zbog toga ili da je rekao nisu legitimni izbori zato što gospođa Gojković neće da učestvuje na izbori neka moja politička stranka. To navodim samo kao primer, bez obzira da li moje ime ili nečije drugo. Većina političkih stranaka učestvuje na izborima i učestvovaće na izborima, a da li njih troje, četvoro neće učestvovati na izborima, pa to je njihova lična stvar i lična odluka. Izbori će biti sasvim u redu, u skladu sa ustavom, zakonima naše države. Posmatrači su dobro došli, već su pozvani i ubeđena sam da je važno kakva će odluka biti građana Srbije i da ju mi svi zajedno poštujemo. A nije važno ko neće da izađe na izbore. Kažete, malo pre, saradnici su vas obavestili o tome da ste ušli u istoriju po tome koliko ste dugo na čelu parlamenta. Da li vas očekujemo i na kraju, posle izbora, da ćete opet biti na čelu Skupštine Srbije? O tome ne razmišljam. Mislim da sam zaokružila jedan proces. Kažem, meni je kruna što i uspeh da sam dovela toliki broj predsednika parlamenta u našu državu i time pokazala koliko ljudi u svetu poštuju i Srbiju i politiku koju vodi Aleksandar Vučić i Narodnu skupštinu Republike Srbije. To mi je kruna uspeha. Kako ću nastaviti svoju političku karijeru, to zavisi i od odluke Srpske napredne stranke kada se završe izbori, kada budemo seli da razgovaramo o tome. Imam neke svoje želje i planove, ali tome ću razgovarati naravno prvo sa predsednikom Srpske napredne stranke, a onda i sa kolegama. Jasno. Osvrnut ćemo se i na još jedan bitan događaj jučerašnji, video summit Evropska unija, Zapadni Balkan. Kako ste zadovoljni porukama koje su upućene ovom regionu, ali pre svega Srbiji? Više bih volila da je bilo konkretnije nečega, da se govorilo o budućnosti kao članu, budućnosti Srbije kao članici Evropske unije, manje o tim perspektivama, jer nekako su opšta mesta su porešene u deklaraciji. Mesta i stalno se govori o nekoj perspektivi država Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Hvala gospodinu Orbanu. Vrlo nam je važan njegov stav, jer to je Mađarska republika koja nam je sused i sa kojim imamo dobru saradnju, koja je rekao da je Zapadni Balkan potreban Evropskoj uniji, ne samo Evropska unija Zapadnog Balkana. Prvi put tako direktna poruka na nekom samitu. Tako i očekivali smo više takvih poruka i od drugih čelnika zemalja Evropske unije. Kažem, Srbija ozbiljno želi da nastavi sa svojim spoljnopolitičkim ciljem da postanemo punopravni član u Evropskoj uniji. Mi smo tu ne samo da Evropska unija pomaže nama, nego da i mi pomažemo njoj. I velika je stvar da je Srbija postala
ekonomski toliko jaka da može da pomogne u ovim strašnim vremenima jednoj od država članica Evropske unije kao što je Italija, a ne treba zaboraviti, smo pre neki dan i donirali veliki iznos novca, 2 miliona evra ili dolara, izvinjavam se, i Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, ali i izdvojili za istraživanje i pokušaja da se ubrza pronalaženje vakcine protiv korone. Ovo se nekako sve svodi na novac. Hoću samo još to da vas pitam, naprosto za kraj, da li je upravo taj novac koji je Evropska unija opredelila za ovaj deo Evrope, odnosno za region, dovoljno jak signal da nas održi na putu ka Evropskoj uniji, odnosno da li je samo to ono što treba zapravo da nas privuče ka Evropskoj zajednici naroda? Naravno da to nije preovlađujući razlog. Hvala dakle, Narodnoj Republici Kini, hvala Ruskoj Federaciji, hvala i Sjedinjenim Američkim Državama, nekako pada u senku da su nam i oni nedavno pomogli u ovim teškim vremenima, ali naravno važna pomoć Evropske unije u materijalnom iznosu, odnosno u tome što su nam omogućili da letovima uspemo da pomoć iz Narodne Republike Kine dopremimo do građana Srbije i do naših zdravstvenih radnika, ali gde bi Srbija bila nego u Evropskoj uniji, to je naše prirodno mesto, to je naše političko i ekonomsko okruženje, tako da mnogi razlozi govore u prilog da je Srbija potrebna Evropi, jednako, da citiram Orbana, kao što su i oni potrebni nama. Hvala mnogo na razgovoru za osvrt. Hvala vam.